Če prāc, če mārķis, šitā, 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 šitā. Šimā katoties labāk. Mēmu gūdētas, kā tas šitā. Čovās ar tīma sabas, čā, čā. Nāni, tvojās tā dīžā jostādi. Tī, pošāj, tī mikstīp, mikstīp, jopā. Sīrās, dā! Dobar dan, dobrodošli u naš dnevni dnevnik. Danas sam trebala imati dva gosta, ali jedan, nažalost, nije došao gost. Tu je trebao da bude Kile Mitić, takozvani, međutim ovdje sa mnom je samo jedan gost, ovaj drugi se nikako ni ne javlja, ni ništa slično. Moje ime je Pozdrav Chesterfield. Dobar dan. Dobar dan. Ko ste vi? Ne znam. Hajde sjedite, jel ste vi naš gost? Ko je gost? Pa Kile, Kile Mitić ovaj. Aha, tomorrow nam je. Jučer party bio, ma i ovo je dobro, da. A odakle nam vi sada upravo dolazite? Dolazim, svaki dan ja dolazim. Gdje? Ovdje. Aha. Znači vi ste u publici, vamo vam je publika, gospodine, vam. Ima problema sa... Aha, samo vi. Vi ste... Ko što je, brata? Nič, hvala, nemam... Ja sam Faza Jasminić, inače i Navaro. Granje u kapulji nosim stalo i dijelim s bakrom dime ko krevet s tvojom starom. I ono to ti je tu uglavnom ono otvijetu. Dobro, ja s toba. Hvala vam na vašem predstavljanju. Svijena ode ovo malo, na, malo me upatla ovdje. Jel i mene suha, gdje mi je lak? Ja svi ovdje, ja vraćam. Pio, konta šta da ti kaže, znači ono ispušenje. Znači za petobu, ja su mi zahvalim. Imaj mi naki bracica mala. Imam svega, brat, ako još treba. Treba će men poslije emisije, ja mislim. Ja ti samo prijavim. Kakav tramalč da zdrmam, da jao majku. Uglavnom, zašto su ove osobe ovdje sa nama, ako se pitate? Današnji topik ili današnja tema našeg dnevnog dnevnika jeste današnja omladina. I ovdje dakle imamo... Kile Mitić, Tomorrowland. Tomorrowland, Kile Mitić. Zadam. I ovdje imamo... Ja moram tu! Znači, kontaš, ja tu moram ponoviti pa mi dozvoli. Kontaš, ja sam Faza Jasminić Navaro, rekao sam da vam karam staru stalno. I roku vam ja nešto bolje nego me nešto pere ovo. Udivljen sam u pičku maternu, ali ono, bič to okej sve. I onaj, kontaš, ono, poslušajte, izlazi mi mixtape, znači gori, znači ono, neće bati grijanje, neće bajuti drva, braca, odvrni moj mixtape, znači gori, zagrijaš, znači, ne kuću, brate, ne znam gdje da živiš, znači, u iglu možda sve zagriješ, kontaš, eto to, bilo to, ali eto svakako poslušajte, Navaro, a mixtape se zove, a što se zajeba, kontaš, ukcaš na baro, ali će bilo bi to sve izaći. I hvala. I koji slušaju i koji ne šaju. Ako ne šaju, poslušati zmini, ja sam ovdje tu. Dobro. Hvala vam puno, Fazla. Sjetio sam se, znači i mixtape se zove na baro. Pa no, na baro, na baro. Ali kontaš, ono, to će da pukne, znači... Brate, je li na baro ko ono na bario? Pa znaš me, znaju me svi. Shoutout mojoj mahali, znači riječ majci i te buksne kontaš, ono i jato. Hvala vam. Imam pitanje za vas, obojicu, ali evo prvo ćemo dati gospodinu Tomorrowland da nam ispriča nešto o tome, pa ćete onda vi dobiti riječ. Kako se vi danas zabavljate i kakva vam je raja i slične stvari? Smijem uzeti ovu ruke. Smijete. A moja društva je fina, izlazimo na večer od 11, budemo do 7 ujutru, volimo da plešemo, zabavljamo, znate.
Aha, kakve? Izvinite, samo ne imate kako pepeljari. Gospodine, u ovoj emisiji se ne smije pušiti. Jesi. Molim, bez... šta vam je to? Bratu, moja roba, konta, kaj je nemoj svoj korista, moja... Gospodine, molim vas, ugaste cigaretu, ovaj... Nije ovo cigara, brate. Da vam se popravim, kantaž, nisam. A ovdje nam prvo popipeljaj, pa ću mi skupaj, joj, da da smo... Produkcija! Imate kakvi pepeljac? Super! Pali smo, pali smo! Dobro, nema veze, gospodine, nema veze. Pali Bože, smo. Bože, sačuvaj. Papze na sutra dolaze. Vi, gospodine, kako se u današnje vrijeme... Dobro, mogu li ja nastaviti emisiju, molim vas? Kako se vi danas zabavljate i kakva je vaša raja? Juj, moja raja! Srčka, dolaz malo. Evo i rece, ti ga malo podaj kod daš. Mala raja. Pa ono, kako se zabavljamo, pa joj, Bone, šta da ti kažem, znači, kontaž, ono, ja ako nastupam, to onda mora biti ludlo, kontaž, znači, da je zabava, znači, vrh. I kontaž, ono, mi se tako okupimo u mahalje, ako nismo u klub, mada više smo u mahalje, jer to su te geto priče, to znate svi. I kontaž, ono, zabavljamo se, zapalimo tu i tamo, ono, cigare, ne, jer to je štetno haos. Ja vas moram zazvijenite, malo naprednije. Samo vraca! Malo. Tuga, diga. Moram malo. Kontaš onaj, kako sam ti krenuo reći cigare, ne pušimo jer jebi ga, brate, tu ima svakakvi. Oni treba to sjebe, kontaš sve i nije dobro. A zato draga, brate, to ti je lijek. Znači, to ja nisam vjerovao, to riječi, rak ne, šta se... Braca, nije se osjetio šta znači. Sifilis, sidu, liječi, sve, znači, ako neko nema nogu možda, brate, ja mu donesim robe, znači, narastu mu 4 noge, sestrine, a to ćemo više uvijek. Jel mogu? Možda. Da, to je... Uglavnom, čime se vi bavite u životu, jel imate neki posao ili nešto? Nemam posao... Imam hobije. Koje, na primjer? To je baš lijepo kad omladna ima hobije. Da. Izvinite, moje hobi da majk drobim u sobi. Eto, muške se. Anaj, sve uzmite to. A uzmite. Anaj, šta ste vi mene pitali? Čime se bavite, koji su vam hobi? Aha, bavim se skydivingom, pecam ribe. U Venezueli imaju dobre ribe, da, tamo sam viškao pecao. Ja ću. Šta da vam pričam više. Ali ekstazi nije druga. U redu, hvala. Vi gospodine Fazo. Nisam ja Fazo, ja sam nebaro koji dijeli rime ko krevet svoju staju. Recimo one šta se sam... Zanima me čime se bavite. Pa joj, ja se bavim tako, znaš onaj... Jako onaj kulturan i fin posao, znaš, ja to onaj prodajem vutru, ako hoćete možete me nazvat na broj telefona 06-278-3229, u stvar to mi je onaj moj broj privatni, to ako hoćete neke trepce da se opustite, vi zovite na taj broj, ako ste da kupite šta 067-225-552 i tako. A ja što se tiče bavljenja moga posla, ma neću da buk ja toga, brate, samo prirodno. I kontaš, ja se bavim, evo, baš slučajno sam ponio sa sobom, kontaš, evo ga, ja vam ovako upakujem robu, znači ovo možete dobiti negdje za 50 kerna. A kontaš, jes pametno, konta debil, konta igramo, ti nisi ja nam donio da se kontaš na Kineze i te furke. I kontaš, ja ti ovako pravim, evo nek se nađe, znači to sam ja kod tebi, a skupo je da znaš. Pa vosno je da, brate. Pa to je da je počasti malo, da imam ti ja toga kućko koš, jedu. Normalno. Hvala vam puno, sada imam pitanje za vas. Gospodine, pitanje je, prvo molim vas jedan aplauz za naše goste. Hvala. Naime, moje iduće pitanje jeste, pardon, nije za vas, nego za vas, gospodine Fazla. Da li vi smatrate da je ekstazi i ostale tabletice droga?
odličan odgovor. A vi? A šta? Pa dobro, malo ste nam, malo prije ste nam rekli da ekstazi nije droga. Nije droga. Pa ne znam, nekako emotivan sam. Da pozdravim, ako mogu. Možete. Pozdravljam svog druga, Tupaka. Samo njega slušam. Hvala. Slušate li vi Tupaka? Ma Tupak moj brat, bo ne bi, pustite vi priče da je umro, ja jučer bio s njim na kafi kontaž Tesla, znači bacam deklam, brat, bacam shoutout Tesla, najjači kafić na svijetu i kontaž što se tiče Tupaka, jučer bili na kafi, ono zebancija rega, šta lažeš, pala, šta lažeš? Jesam sest, oš sliku. Šta lažeš? Oš sliku sest. Aj odmah. Bo, pa ne mogu sad mi se frazna baterija, ali ja jesam, alarm ja bio s njim kontaž tu. Šta lažeš, pala, šta lažeš? A, nemoj mi ga, džuj, ne mogu ja da, ne mogu sest. Tupak umro. Da, da, to pa sto. A vi ne smatrate? Pa nije brate, pa nisam pukao kontaž, zapalim ja to, ali ne radi me toliko da haluciniram. Ako kajem da su... Da li konzumirate vi lično neke droge i opijate? Kao što vidite, ne. Ne nikad. Ne. To šteti organizam. Iako nije droga? Nije droga. To sam ja izučavao na fakultetu. Treća, a koji ste fakultet bil? Treća godina svodelične zabave. Njemačkoj. Jato. Hvala vam. Šta je s vama, koje vi opijate, konzumirate osim što smo vidjeli da travu pušite? Pa juj, šta da ti kažem, ništa, ja sam rekao samo prirodno i samo se toga držim, sad ću vam čukam da se vidim ste. Kontaš ja samo to i eto tako. Samo travu? Naravno, samo prirodno, samo prirodno. U redu, kako vi muziku slušate, to jeste možete li nam navesti neke izvođače koje slušate? Ja naravno, malo prije u tramvaju kad sam se vraćao sa ovog jednog partija, slušao sam Paulića, dobar, dobar momak, stvarno snima dobre pjesme, vrti dobre trake. Koje još imam, sam Paganini naravno to da se ne zaboravi, Fatima, Hadži, eto. Hvala vam, hvala vam, šta je s vama koji izvođači slušate? Ju, pa šta vam je onako, uglavnom Hrvate i Srbe, oni su braća moja što se tiče repa. Realno imaju najtvrđi i najbolji. Ma kakvi oni ba, daj ba. E ja kad je rekao, ma oni daj, ba, ima grupa, oni jesu ja tebi upadu u riječ, nemoj daj, paša. Ba. Nemoj da li security. Ne. Onda ima Tibor, Žegur Zim, Geralt iz Rivije, onda kod nas su i Tanjo, Armin, Psihadelikvento, Loš Sin, Santos, Cypher, Ase, Basi, Gasta, Lajz, Majer. Nemoj mi bolan upadat u riječ. Ono, onda Smok Mardeljano, onda Psihoaktiv Trip, Sick Touch. U redu, može jedan aplauz na ove odgovore. Hvala vam. Naime, da li imate još nešto da dodate za ovu emisiju, gospodine? Ne znam, volim da se bavim pretprodajom aparata. Kakvih aparata? Imaš proto aparata? Imam ruda, ali ne bi te prodao. Što ne bi meni? Ne znam, brat, nekako. Suham nekako, kantaš. Šta ti je, bo ne bi imam šeke, imam svega, samo druž, šta ti treba? 100%, brat, tvoja rimes kao beton. Ako želimo, još trebamo baciti žeton. Joj! Idemo, djece. U redu. Slušnih aparata, aparata za kafu, aparata za, ne znam, sve, sve. Dobro, imate li vi neku poruku za kraj? Imam poruku za kraj, zato majke mi daj. Kontaš, ono, uglavnom, nemam neku bitnu poruku, sam rekao, eto, ja te sam trebao nešto zamešavat, i onaj... Dobro, znači, to su poruke naših gosti u današnjih. Zovite ih ako vam treba aparata i ovoga. To bi bilo otprilike to. Hvala vam što ste gledali našu emisiju. I puno pozdrava od naše... I poslušajte mixtape obavezno. Viceraz, da. I mixtape. Viceraz, da. A i mixtape.
znati. Parakat. Dobro, poslušajte. Hvala vam puno i puno pozdrava od naše produkcije, režije, od naša dva gosta. Bože, sačuvaj i od mene, Andrej Česko. Poslušajte. I cijeraz da. Hvala vam. Hajmo. Na dala večer. Ćao. Ćao. Ajde.